U novu 2018. godinu Šiđani su ušli sa lepim željama da im bude uspešnija i bolja, a jedan broj je bio i na organizovanom dočeku koji je pripremila lokalna samouprava na Trgu kulture. Uz ponosni vatromeča i kuvanu vinu za dobro raspoloženje bio je zadužen Gara Visokak iz Novog Sada, za koje je protekla godina bila uspešna, kaže vođa Bane Krstić. Gara Visokak je svaka godina kad se radi i kad se peva dobra. Ova godina isto tako bila dobra. Mi smo puno pevali, puno smo svirali, puno smo putovali, a sa druge strane imali smo i taj moment da smo pravili nove pesme. Tako da putovali smo i dalje, putovali smo i na, sad smo bili nedavno u Priboju, bili smo u Negotinu, bili smo u Požegi, bili smo u Ivanjici, znači dosegli smo i do tih krajeva koji nikad nismo posetili ni privatno, na čega sam vrlo ponosan, jer sam upoznao mentalitet i tog dela Srbije. Nastup Garavog Sokaka u Šidu bila je prilika da čujemo šta planiraju od muzičkih izdanja u 2018. godini, kaže kompozitor i tekstopisac Bane Krstić. Posle 10 albuma za odrasle napravio sam album za decu. Tako da taj album će izići u 2018. godini. To će biti praktično moj prvi album za decu. Zvaće se Garavog Sokak za malu i veliku decu. Publika Garavog Sokaka je veoma, da kažem, široka. To je publika mislim, težišno je to ipak porodična publika, a kad kažem porodična publika, tu spadaju svi oni koji su porodica. To su i tate, i mame, i deca, i dede, i babe. Znači, od 7 do 77, što je neka možda floskula, ali tako mu ispadne. Kad uđem u neku analizu na Facebooku, kad gledam ko posećuje objave Garavog Sokaka, ja vidim lica koja su iz celog sveta, koji znaju naravno naš jezik, iz celog regiona, iz dijaspora, i vidim tu jednu i socijalnu širinu, vidim obrazovnu širinu, vidim da su to ljudi raznih struktura, i to mislim da je to veliko bogatstvo za Garavog Sokaka. Bio je ovo kratak prikaz muzičkog stvaralaštva Garavog Sokaka, koji je niz godina prisutan na našoj muzičkoj sceni, a sa kojim su Šiđani ušli u novu 2018. godinu na dočeku koji je pripremila lokalna samouprava.